I veliki pozdrav svima i dobrodošli na novi video na mom kanalu. Ljudi, danas ću vam pokazati jedan trik s ove dve sveće koje inače svetle, nisu prave. Evo ih. One su ovakve. One ovako svetle. Eto, za sad nam treba za svetlenje. Pa ajmo da počnemo. Evo ovako, samo ja da ih ugasim. Dobro. Sad. Pokazat ću vam trik da jedna stoji ovdje, ali da je ja uopšte ne držim. Ajde da krenemo. Idemo. Evo. A mogu i ovako da stoje. Da vidim. Evo ga. Evo. Ja ništa ne diram, ono ovako. Evo još jednom, da mislite da nije fake, evo ću. A možemo i da slipujemo sa njima. Evo ja ću da mrdam ovako, ona jedva da spadne, znači jedva, ona može da se okreće. Jedva može se okreće, ali eto. I eto ljudi, možemo malo da slipujemo, nije problem. To možemo malo da slipujemo, to je to. Uglavnom, ljudi, to je to. Ako vam se svidio ovaj video, zaboravite like, share i subscribe. I pozdrav! Piu, piu!